Zdravo, ja sam Jorgina, imam 14 godina, trenutno sam treći level Brain-o-Brain programa, uskoro ga završavam. Jako volim Brain-o-Brain program zato što Brain-o-Brainu pričamo o budućnosti, o tome šta želimo da budemo. U Brain-o-Brainu učimo kako da brže naučimo lekcije u školi, kako da više budemo skoncentrisani, primećujemo stvari koje do sada nismo primećivali i osjećam se fenomenalno. Brain-o-Brain mi je pomogao da lakše učim lekcije u školi. Jako sam, mislim, više sam aktivna na časovima nego što sam bila ranije. Nastavnici me više hvale nego ranije i jako volim Brain-o-Brain. Nedavno sam bila na internacionalnom takmičenju u Zagrebu i osvojila sam prvo mesto. Pa, druženje u Brain-o-Brainu, mislim, mi smo u grupi, jako volim časove zato što mislim, nisu samo ozbiljni časovi gde mi radimo samo zadatke, nego pričamo o tome kako provodimo svaki dan, pričamo o svem, bukvalno sa nastavnicima, oni nas savjetuju i jako mi je lepo na Brain-o-Brainu. Ukoliko i vi želite da vam bude ovako super, dođite da se družimo u Brain-o-Brainu.